Dobro veče i dobrodošli. Hajmo da i večeras ljubav može. Dobro veče, dragi moji. Pre svega, žurim. I pre svega hvala svima koji su na Instagramu glasali za ovu temu. A tema je večerašnjeg videa je šta čitati. Zapravo, želela sam da vam predstavim više knjiga. Ja nekako sam od onih žena koja čita uvek 2-3 knjige u isto vreme, ali je dobra stvar što uspem i da ih završim. Ali evo, odlučila sam se ipak da u ovom videu pričam o knjigama koje su meni vratile veru u dobro, knjige koje su onako na prvi pogled možda bi bile i besmislene za čitanje, kao na primjer ova knjiga koju ću vam večeras predstaviti, jer sam mislila da su kao, pa što bih ja to čitala, to je dečija knjiga. I sećate se da sam ja već snimala video Mali princ i kogod nije pogledao moju recenziju u ovoj knjizi, slobodno neka pogleda. I zašto je dobro čitati knjige poput knjiga Mali princ ili knjige Čarobnjak iz Oza? To je knjiga koju večeras želim da vam predstavim. I ja, vi vrlo dobro znate da ja ne želim da prepričavam knjige, tako neće biti ni večeras, nego samo iznosim svoje lično gledište i svoj lični utisak. I zašto je dobro čitati, kao što sam u prethodnom videu rekla, Anu Karenjinu, imaćemo znači ovdje niz videa u kojem ću pričati o tome zašto je dobro čitati, pa onda određenu knjigu. A sada, zašto je dobro čitati knjige koje pomalo podsjećaju na dečije knjige, odnosno imaju dečiju tematiku, a zapravo su knjige za odrasle. Pa prva stvar koju treba da uradite kada se susretnete sa ovakvim jednim delom jeste da razbijete svoje predrasude. Znači, dečije knjige nisu po automatizmu namenjene samo deci. Dečije knjige su namenjene, draga moja deco, i vama velikim dečacima i velikim ženama, a mi mislimo da smo veliki, a zapravo smo u duši onako i dalje jedna deca. I čitajući ovakva jedna dela zapravo otkrićete koliko je naš um samo nama odmoga u životu i koliko nam je odrastanje odmoglo i koliko baš suprotno treba da se vratimo ovakvim delima i baš suprotno od onoga što smo sve ove godine mislili da smo mi jako odrasli, jako ozbiljni, treba se vratiti ovakvim delima i treba se vratiti mašti i intuiciji. I ono što je poruka ove knjige, a vi ćete ovu knjigu, nadam se, pročitati, imate je u svim knjižarama, ova poruka ove knjige je koliko mašta može da čini čuda. I zaista pokušajte da ove knjizi priđete otvorenog srca, pokušajte da u ove knjizi otkrijete jedan nov svet, jedan nov svet iskrene i dečačke igre, jedan nov svet poverenja u život. A to je ono što nama danas nedostaje i to je ono što mi veliki mislimo da smo mnogo pametni, mislimo da mnogo više znamo od dece. Zapravo, kada bismo samo posmatrali kako deca na dnevnom nivou funkcionira, mogli bismo mnogo više da naučimo od njih nego što sami mislimo da smo u bilo kakvim školama ili bilo kakvim fakultetima naučili, spoznali i slično. Tako da moja preporuka za evo ove prve jesenje dane je svakako knjiga Čarobnjak iz Oza. Meni je mnogo pomogla da u ovim godinama, znači da sada kada sam mislila da sam sve knjige ovog sveta pročitala, ja zaista puno čitam i dosta autora je prošlo, njihove knjige su prošle kroz moje ruke i dosta sam se posvetila izučavanju književnosti i kako savremeno i tako i književnosti koja pripada nekim ranijim periodima, ali ova knjiga je zaista knjiga koja, ako vaše dete ima, brzo mu uzmite iz ruke, knjiga koja će vam zaista na jedan neverovatan način otvoriti nov svet mašte i nov svet mogućnosti. Jer ono što mi mislimo da je nemoguće, deca odavno znaju da je moguće i tekako lako dostižno. Ako na kraju krajeva ne uspete da ništa pronađete u ovoj knjizi, u što sumnjam, onda ćete se barem onako dobro zabaviti i obećavam da ćete proći sa Doroteom kroz njen divan svet mašte i igre. Ljubim vas mnogo i ako vam se ovaj video dopao, ne zaboravite da ga podelite sa svojim prijateljima i sa nekim ko vam je draga. Isto tako ne zaboravite da šta god da činili i radili, ljubav uvek može. Prijatno!